I čao ekipo, dobrodošli u najnoviji video na mom kanalu. Danas imamo novog pacijenta, a ovog puta na tehničkom pregledu kod Fiksija je 558, a IMT, bukvalno traktorčić koji je Janko podelio na 1400 ili 1500 subscribera. Na 1600 opet ide mod, a na 1700 ide još jedan 558, ali brutalno odrađen, to je Živićev 558, sa boljim detaljima od ovog, ali i ovaj grmi. Tako da pogledajte ovaj pregled do kraja, kupit ćemo, pa ajde kupit ću bez tega, uzet ćemo ga na leasing, 219 evra, što je okej, onako, znači, to je dosta okej. U šopu vidite i sami to, sve blista, teksture, druge staljene, znači sve puca. Tako da idemo do samih traktora da vidimo kako to izgleda ispred šopa. Znači ovako, ovo su iz prošlog pregleda. Vidite, to je prošli pregled bio, ajde to ćemo da prodamo. Sell. Tako. Bravo, Rocky. Ok, ovo su dve osmice koje, ono, bukvalno su odlične, ali nisu baš potpune. Vidjet ćete i sami kada bude izašla verzija Živićeva koja će biti potpuna. Znači, opet je konvert iz 17-ice, ali bit će mnogo detaljnije odrađeno sve, tako da vidjet ćete i to. Ok, ajmo da krenemo od, znači, verzije bez tega, napred mislim da ima kačenje, koliko sam čuo, to ćemo da proverimo. Samo da nađemo prikolicu neku. Evo recimo ova, leasing. Ok, ajmo to da proverimo. Evo je prikolica. Ovoga puta ne koristim volan, nije mi potrebno, znači, evo ga, kači se napred. Evo ga. Ok, sve petice, što se toga tiče. Detalji, ono, koliko toliko nisu loši, znači, ali opet, mod je samo konvert i bit će bolje verzije, tako da uskoro i pregled tog traktora. Ali ovdje, evo, male gluposti ovdje se dešavaju, vidite i sami. Ali dobro, svakako ovo fino izgleda, znači bez zebancije, stvarno može mod da se koristi ko želi, može ono baš da ga koristi. Mod je čist u logu, izgledaju brutalno teksture, nema sad toliko detalja, ali dobit ćemo uskoro, znači kada bude Janko bio na 1700, dobijamo, znači, novi mod 558-ice, dobijamo jednostavno detaljniju 558-icu koja bukvalno, ono, ima da grmi. Ovdje imamo tegić, znači to znate svi kako je bilo u 17-ici, bukvalno, ono, služi svrsi, tako da nema tu nikakvih problema. Ništa, hajmo da prebacimo jedan tamo, da prebacim na kanal. Ne, nisam to hteo, jebote. Reset. What the fuck? What the fuck? Reset. Evo ga. Okej. Evo i tehno strojka tu, tako da možemo malo i da zakačimo. Ajmo da probamo. Okej, kuka naravno na mestu. Tu nema nikakvih problema. Tu je full sve. Ništa, hajmo da stavimo jedan plug da vidim da li imam sad dvoobrazni. Imam, ok. Leasing. Znači da se uradi neki test. Evo ga, reset. Mod se prlja, znači to je dosta fino, tako da tu sve petice.
ko je gledao live mogao je da zaključi da sam koristio 558 i da sam se lepo proveo, boga mi, ono, fino, fino. Tako da, eto, evo ga. Dobro, ajmo sad da vratimo, nećemo do kraja da idemo, ovo je mapa koju samo koristim za tehnički pregled, tako da bez ikakvih problema. Evo ga. Sve to lepo funkcioniše, zvuk je dobar, znači sve u fullu. To je fino. A možemo jednu sličicu da napravimo. Ne, ajde ovako. Evo ga. I to vidite i sami, dosta fino izgleda, znači ne možete sad da kažete da nešto previše možete da zamerite, jednostavno malo je hidrolika drugačija, mislim drugačija, malo je takva kakva je, jebi ga, ali bit će bolje na toj verziji koja uskoro izlazi na 1700 subscribera. Sad ćemo malo na kanal da vidimo kakav je od ispod. Opala. Samo da mi ne padne ovaj plug na glavu, brate. Evo vidite, od ozdo je dosta fino to izgleda, znači ovako ćemo malo da odaljimo. Znači evo, bukvalno ovo izgleda dosta fino. Znači traktor na svom mestu, mislim, onaj, gume su full, znači lepo izgledaju, nema onih belih sranja kao što smo imali na onoj drugoj 558-ici i to je bilo dosta loše, ta 558-ica je baš loša, sad ću vam pokažem na koju mislim. Mislim na upravo ovu 558-icu, ona dosta loše izgleda, znači dosta loše, to je druga verzija 558-ice, vidite to dosta loše izgleda, nju ću da izbacim, ova će da ostane. I nju ćemo da koristimo, kao što znate, otvorio sam novi save na kolonija mapi zbog update-a mape. Tako da, ovo, uskoro, neki novi videi sa kolonija mape i svakako koristit ćemo 558-icu tamo na toj mapi, možda na još nekoj, tako da, eto, u globalu. Nadam se da ste uživali u ovom pregledu, a ako jeste, subscribeujte se kod Janka, kod mene, imate sve u opisu, i link traktora i link Jankovog kanala, tako da uživajte, puknite like na ovaj video i idemo dalje ekipo, veliki pozdrav za sve vas, hvala na gledanju i ćao!